Kako radi je? Provi ga. Ovo je lepo. Primi za šio, lepo je tato. Ne. Pazi na udice. A, ruke su mi toliko smrznute. Ne mogu ovako. Primi sam. Ruke su mi tako smrznute. Pazi na ovo štapa, evo ovo. A, nema vez. A, sad ćemo je oprati. Pići kao mater. Ovo je lijepa štukica. Pa lijepo. Sad ćemo je malo poprat. Ajde, snimam i dalje. Možete, zaustavi se.